Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog veoma lepog i brzog kremastog kolača koji ne mora da se peče, napravit ćemo ga za tri časa. U pitanju je čokoladni kolač sa piškotama. Kao što rekoh, ne peče se, neće nam biti puno potrebno vremena, svega 15-20 možda minuta, ni toliko da napravimo ovaj predivan kolač. Sve što ćemo morati je samo da 5 minuta skuvamo jedan lep fil. Za pripremu ovog kolača bit će nam na samom početku potrebno 200 g keksa piškote. Ne možete zameniti ni jednim drugim jer ovaj kolač poseban ukus dobije baš od samih piškota. Biće potrebno dva paketa, u mom slučaju to meri 200 g, onaj veliki paket. Piškote će ovisiti koliko će vam trebati, koliku činiju budete imali, to je tačno na koje ćete kolač filovati. Možda će vam biti potrebno nešto manje, a možda će vam neki komad biti potrebno više. To je što se tiče da će nam biti potrebno za koricu, znači piškote. Ono što će nam biti potrebno za fili je 1 litra mlijeka, 1 čaša šećera, 1 puna čaša brašna, 1 puna supena, baš vršna kašika kukuruznog skroba ili ti gustina i bit će nam potrebno 2 vanilin šećera. Kada se fil bude skuvao, u njega ćemo dodati 50 g margarina ili maslaca. Ono što će nam trebati za glazuru je 200 ml slatke pavlake i 200 g čokolade. Što se čokolade tiče, možete koristiti čokoladu za kuvanje, a možete zameniti i neko mlečno. Verovatno se sada pitate kolika je mera ove čaše. Moja čaša meri nešto manje od 2 decilitra, znači negde 180, tako da kažem, otprilike mililitara, ali eto, neka to bude jedna mala čaša za vodu mera, zato sam i stavila ovakvu čašu da bi vi videli meru. Kao što vidite, sve mere su tačne i ne možete pogrešiti ni u jednom koraku. Idemo za čas da napravimo i danas i ovaj lep brzinski kolačić. Ja ću kolač pripremati u ovoj staklenoj posudi. Dimenzije moje posude su 34 puta 22. Kako odabrati posudu? S obzirom da imate dva paketa piškoti, jednostavno ćete znati dimenzije kada ovako mogu dva keksa da vam stanu po širini, a po dužini sva količina keksa koju imate. Stoga i kažem, nekima će biti potrebno više piškoti, nekima manje. Sada je potrebno u jednu manju posudu od one litre mlijeka odvaditi samo malo mlijeka koje će nam biti potrebno da umačemo piškote. Višak mlijeka koji bude naravno ostao, vratit ćemo ovo mlijeko, procediti kroz neku cetku i zakuvati kao fil. Sada je potrebno svaku piškotu, pomalo samo, ne dugo, znamo svi da su piškote izuzetno mekane, umočiti u mlijeko i ređati ovako redosledom u činiju. Znači, nemojte keks ređati ovako, jer kada se bude sekao, kolač je jako mekan i sočan, onda će se sami keks izlomiti. I mlijeko stavljamo odmah u šerpu u kojoj ćemo i kuvati fil. Litru mlijeka, odmah u nju dodajemo šećer. Naravno, količinu šećera, ukoliko ne želite, uvek možete smanjiti. 2 vanilin šećera. I odmah ćemo dodati brašno, ali ću prvo ovako u jednu činiju da sjedinim brašno i gustin. Izmešati kašikom i to dodati odmah u mlijeko. Kada brašno sada i gustin dodamo u mlijeko, potrebno mućkalicom ili mikserom, kako vam je lakše, dobro izmešati sve da ne bi ostale u mlijeku grudvice. I kada smo ovako izmešali i sjedinili sve sastojke, sada je potrebno zakuvati ovaj fil, kao i standardni filove za kolače, kao jednostavno, eto da vam objasnim, puding. Znaćete da je gotovo onog momenta kada smesa bude počela da se zgrušnjava, znači dobit ćemo jednu gustinu poput pudinga. Znaćete da je fil gotovo onog momenta kada, evo, ovako dobije ovu gustinu, kao što rekoh, poput pudinga.
Možete ga probati ukoliko vam nije sladak, uvek dodati šećera po potrebi. Sada, pošto smo na samom kraju kuvanja, dodati 50 g margarina ili maslaca. Sve ćemo to zajedno promešati, sve dok se margarin ne istopi. I kada se fil skuvao, sada je potrebno ovako vruć fil odmah preliti preko piškoti. Potrebno je samo ovako malo da izravnjate fil, sada je potrebno da se uradi čokoladna glazura i prelije preko ovog fila i kolač je gotov. Čokoladnu glazuru možete praviti na dva načina, tako što ćete 200 ml slatke pavlake zagrejati i u nju dodati 200 g ili mlečne čokolade ili čokolade za kuvanje. Naravno, pavlaka ne sme da provrije, samo da bude topla, koliko toplo da se samo čokolada može u njoj istopiti. Ili uraditi glazuru čokoladnu na starinski način, 100 ml vode ušpinovati sa kašikom do 2 šećera i u tu vodicu ušpinovanu dodati 200 g čokolade i tako vrućom čokoladom preliti kolač. Ja sam 200 g čokolade istopila u toploj slatkoj pavlaci, 200 ml slatke pavlake, znači ide na 200 g čokolade. I još malo ovako izmiješati da se čokolada dobro istopi i ovako odmah vruće preliti preko kolača. Ovako pripremljen kolač sada je potrebno da odstoji neko vreme na sobnoj temperaturi. Kada se bude prohladio, potrebno je staviti ga u frižider najmanje 3 sata. I evo došli smo i do samog kraja kada ćemo izvršiti degustaciju. Kolač je mogao još da se hladi, ali ko da iščeka toliko. Pokazat ću vam koliko je on zaista sočan i mekan. Veoma jednostavno se pravi, kao što ste mogli sami da vidite, ne ide nam puno materijala, dobit ćete jednu veoma lepu poslasticu, pa hajde da kažemo, mene i ukusom i samom teksturom kolača podsjeća kao sladoled. Ja ću vam pokazati sada koliko je on mekan, ali ću prvo pre samog preseka pokazati vam kako on izgleda i u tepsiji. Dobije se jedna veća količina kolača, sečete na kocke, i kao što sam rekla, potrebno je najmanje 3 sata da bi se kolač lepo prohladio. Nije ga teško napraviti, a dobit ćete jednu božanstvenu poslasticu. Evo, sada ću vam pokazati koliko je on zaista sočan i mekan. Mislim da u ovom kolaču nema promašaja, sam ukus piškoti, ovog preliva od čokolade, bilog fila, ma jedna savršena poslastica za ove letnje dane, kada ne trebamo da pečemo ništa u redni, već ovako za čas da obradujemo naše ukućene. Probajte da napravite ovaj kolač, pa mi javite ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidao. I ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidao, ostavite mi jedan lajkić, komentarić. Ukoliko se niste prijavili na Bokin kanal, obavezno se prijavite. A do narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmeni. Do tada, prijatno!